Alô? Ai, Tato. Šta ti je sad? Probao da mu daš gas? Ne, ništa, ja sam pored njega. A moraš mu ma... Sedi unutra, jebe mu mater. Ajde, da ne treba, ajde. Ajde, pali, ne treba. Pusti ga. Ajde, samo. Ja, daj. Da vidimo, gori. Gasi, gasi. Sve gasi. Sve ugašeno. Ne, sada. Pa jebi ga, nije čudo da jebeš mu vatra za riboje. Razumeš? Nije čudo. I radi. Eto. Sve što ja nima se zvrati. A? Ja. Nemoj, mare, radinom karburatoru, kurac, to treba samo skinuti i odneti. Sam. Pa da. I odneti kod ovih jebi ga da ga očiste i da ga sredi. Na to malo izduvati. A da. Ja radi. A ti po boku. E, dobre. Da. Daj da malo iskucamo taj karburator, može i prodati. Da, može prodati. Aj tak jebi nešto na njemu. Varam da razvoz. Evo šta mikin karburator. Ješto, dobro. Dobro. Aj lakše se provući. Cuk šalter. I crveno dugme ispod cuk šaltera. Spačekovo. O? E, to. Pa čekaj. Može? Može. Ajde. Remenica, matica i kajla fala. Trebamo da izvukaju. Dobro, dobro, eto, si dobio alternator od spačeka i nemaš jednu jebenu kajlu. Spaček! Nisu isti. Nisu isti. Kajle će on naći, nije problem za kupaj. Daj, napravit ćemo. Ja, šta je djelo? Matica problem. Daj, napravit ćemo kajlu. Mi mi tamo djelo, imamo kod mene u radionici neki kajli, ne znam. A matic ima, mislim, gdje odlišta. Obično mi dali. Nije, obično treba sitni. Jel da mi ću? Nije sitni. Običan zavljaj. E, evo, matice! Neće biti. Sitan. Dajla, dije, kjur. Jako opet. Našu maticu? Daj maticu, točka. Jeli? Jesam. Njegovu? A nisi našao podlošku? Jebo, podloška možda su izmest bilo čega. Crvenog imaš cuk šalter. Prvič druge. Hvala, Dimi. A? Vlati se vladim. Vlati
Idem sa pozrieť.